Vettel je bilo, to su da izgleda sasvim ozbiljno. Pa jeste, malo smo trebali svoju maštu, prevredili smo, ali zadržali smo taj duh i trudimo se da to stvarno bude u stilu, u lovačkom stilu. Volio bih da mnogi dođu da nas posjete i da vide nešto specifično oko čega smo se mi potrudili. Pa šta je, sad imaju onaj most u Borči tamo. To je dožavlja mnogo, 70 km, nije toliko. 70 km tako blizu, dođete u Žabalj i eto, neću ja da vam pričam, nego zaista probajte ovo jedan divljači, to je tamo sve kodnanice. Ovde ako udarite još jedno jalje, to će biti kraj ga na crnetu. Ako ovde udarimo, eto, neku piriću još, to će biti rižoto od crne. Ja mislim, ne treba ništa dodati, samo malo hleba. Poslužite se, molim vas, i osjetite divlji. Ja ne znam kako Vojvodina može da bude divlja, osim na ovaj gastronomski način. Probajte, molim vas. Ja hoću sigurno. Živi od 0 do 24 sata,
samo da bi zamislilo sve ovo što se ovde pripremio, da uobliči i da nekom to ponudi. Ja sam presvećen, a mislim da bi proživio tri života da dođem do vas, pa samo da prosim i da kažem dajte mi jedno to planirano ili šta god već. Dođite u Žabalj, Žabalj je blizu, samo 75 km, sad imate i onaj most tamo u Borče, od pre dve godine, i mislim da Beograd treba da se širi ne samo na vodu, nego na mnoge vode. Znate, a mnoge vode su na severu, mislim da su nam skresne krila za jug, a ovo je toliko dobro da ja sve copsim ustima i sve. Hoću da... Biće crno pod žuljivim? Hoću, molim vas. Pogledajte, molim vas, ovu štrudu sa makom. Tu testa ima tek ovlaš. Tu... 200 grama brašna, 400 grama maka. Ja mislim... Ovo ću da stavim u herbarijom, da ispresujem i da nosim kući. Ja ovo ne jedem. Ovo je prelepo. Ljudi, pogledajte koliko je to. Kažu neko da, neki kažu da se tu stavljaju i neki griz i ostalo. Vi imate samo maka i... Samo maka, bez primesa, bez griza, bez klica, isključivo bez aditiva, svi kolonice. Znate, kaže, u pravu, prefraksu. Maka ima kuća svaka.